I pozdrav svima ljudi, navikao sam na mrbadim Nokisa. Stani. I pozdrav svima ljudi, Nikša Gaming, ovdje danas ćemo igrati YouTube Survival. Idemo ovdje, building chain. Kao što vidite, ja sam malo igrao. Vidite, potrебak. To sam bakio, to je super. Aj, super. Super. Jeste. Zato što si kopamo. Hoćete mogu da premotam kopanje, vidimo se kad završim. I evo gotovo je, idemo se gore pa da mrak već. Ja bih preporučio zombijacima da ulaze kod mene. Će dobiti batine. Ajmo, unutra. Tako. I napravit ću klip od čega ima novo u ovome, ko nema 13. I kupio sam malo ovog čuda. Vam zatrebate kad pravimo kućicu. Ok, to možemo već da napravimo. Da, pickaxe i mač. To je nema. Da, vidimo se kada nađemo kao, vidimo se kada nađemo je. I evo smo. Mali tako, da. Kramp, baklja. To. I to. Otvorio sam. 9. Da. Evo, tu se klipa. Nešto mali. Kako tebi bi se, ja ne igram. Neka za mene to. Sad idemo. I vrata uđi. Da sam bio. Sad idemo ovamo. Idemo ovdje, baš ne znam ja zašto, ali nema se. Imamo dobro za čamac, mogu da napravim čamac pa da putujemo. Neću. Treba da ima na glina, da ima potpuno. Mislim da ima. Koliko je mu? Glina i ovo ne more. Dobro rekao što god bilo. Šta je ovo? Da nije ovo glina, kako ima uopšte glina. Pazi. Brže. Kada mi je napravio put. Paziš, ako padeš, vrtavi si. Iron Man, bit će ti Iron Man kad budeš dao. Gračka plata, da bude kad budeš dao. Bolje neće. I to zatrpa. Možda nađemo biološku.
Ko zna, zna. Travale. Trska. Idem da trzam trsku. Trska. Idemo. Opa. Opa. Tudo para na perna, tudo. Mama, cara, bola. Pusti me. Pa da držiš malo me pipaš. Za ruku. Ja te niste za ruku nekako. Dobro, za lakat. Za ram. Lakat. Nije rakat, nego lakat. Lakat. Ne, ništa. Ne zna ljudi da sam rekla lakat. Ne. Da. Neke smiješne. Idi tamo u drugu sobu kad pričaš. I kaži mami da ne igra. Obično kad ima uglja, ono se baš puno uglja. Mislim nakupiti drugi lavac na koga sam šapala. Neće valjda u ovim epizodama nešto da se čuda da se to Marko Pos. Nadam se da neće. Ajde, da uvijek. Rasakati. Idemo tamo, ili vidiš tamo. Double jump. Oj. O, se puku ko da ti neko šljepa u glavu. Treba nam hrana, ljudi, moramo naći nešto za jesti. Ljudi umre. Kokoška. Umri. To, hrana. Kokoška. Nogama. Glina, ne laži, yes, to mi trebalo. Da bude blizu, lopata u ruke, jest u rukama, i to da, glina. Što možemo da napravimo, glina ko skuvana. To je ko skuvane gline. Možete samo da znate, nema sestra. A ništa nema, nije bitno. I pozdravljam, rekao sam vam druga da ću ga pozdravljam mog druga Aleksu. Aleksa Markanović. I ostavit ću vam moju Facebook, ovo ne po Facebook, Instagram stranicu. Tako vas znam. Eto, ono.
kravu. Čujem kravu. Evo kravu. Otrčiš. Gdje ti krava? Da preživi čovjek, treba mu hrana, A ja sve vreme... a ne votr. Ja stvarno pijem se voda. A, koji bag, ljudi. Ovdje ćemo staviti deblju kolješ. Pet se. Jej. Treba nam još 2 takova za koficu. To možda se napravi. Vidite. Se opravi. To. Pa uzmi da jedeš. Eto, samo da ovo uzmemo. I evo ga. I ljudi, to bi bilo to za ovaj epizodu i vidimo se u sljedećoj. Ćao! Kada bi da pozdravim konservu? Ne, to su glupaci. I ćao.